Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktuelnim političkim dešavanjima u Srbiji da razgovaram sa gospodinom Petrom Đurđevim iz Centra za društvenu stabilnost. Petar je istoričar i prvi put je gost emisije Komentar. Dobro večer i hvala vam. Dobro večer, gospodin Milanović. Hvala vam puno prevashodno za poziv za učešće u vašoj emisiji. Raduje se što sam danas ovde sa vama, pa da vidimo šta to imamo aktualno danas. Pa evo, ja bih da počnemo sa temom vakcina. Dakle, to je ono što ljude ovih dana najviše zanima, ali bih malo iz drugog ugla da pričamo ljudima koji sumnjaju prosto u celu ovu priču. Ne znam, pretpostavljam da pratite društvene mreže i da gledate šta se piše. Ja sam primetila da ovako ima dosta nepoverenja, ali to nije ništa novo što se tiče, jer to je prosto kad je krenula ova priča o pandemiji, prosto ovaj slučaj da su ljudi, ne znam, i u maske imaju pored ne samo u vakcine. E, sad, bilo i nekih slučajeva nuspojava, to je ono što ljude plaši. Pa kakav je ovako vaša prognoza? Ja kažem, jeste istoričar, možete kao laik da čisto date neki... Da, nisam medicinske struke, ali mogu da kažem neko mišljenje. Pa evo, gledajući i moje razmišljenje, ovog idu uvek koji imamo nazad. Imamo jedan dokumenat u arhivu grada Novog Sada iz 1777. godine koji traži obavezno vakcinisanje novosađana protiv malih boginja. Znači, u to vreme već se razmišljalo o tom stepenu zdravstvene kulture i kako unaprediti ono što jeste kvalitet života kod samih građana. A s obzirom da sam istoričar, pa bavim se to strukom koja je kod nas apsolutno ponižena i zaboravljena i uvek kada pričam sa kolegama i ljudima iz generalne populacije, pa kažem, kada vam se pokori slavina, koga zovete? Naravno, od instalatera. Ako vam se pokori auto, da li idete kod istoričara ili idete kod automehaničara? E sada, kada dođemo do tipa i priče o vakcinama, jasno znači na koga moramo da se oslonimo. Mi imamo, naravno, akreditovanu agenciju koja određuje validnost i kvalitet vakcina. Imamo nekoliko vakcina koje su prešle te rigorozne testove. Znači, struka rekla s ovim možemo da se vakcinišemo i ovo je dobro. Onda tu nema nekog razmišljanja i to mi je prosto neverovatno. Neko će razmišljati o ploči na šporetu, koji radijator da uzme i dobro će gledati da pozove struku. A kada dođemo do vakcine, onda ćemo se koristiti mišljenjem samoproklamovih autoriteta koje možemo da nađemo na društvenim mrežama, što je apsolutno katastrofalno i prosto neverovatno i najbolje pokazuje taj jedan neverovatan mentalitet ni podaštavanje struke i ni podaštavanje onog što nosi medicinsko znanje. Ali sumnja je, mislim, u onom momentu zašto je ono tako brzo se pojavilo na tržištu, kao, ne znam, nemamo vakcinu protiv SIDE, nemamo vakcinu protiv dijabetesa, a vakcina protiv nečega što se još uvijek poznano, dakle, ne zna. Šta je, postoji? Pa dobro, ljudi bi morali da znaju, ipak je ovo jedan virus tipa SARS-a i jasno je da to nije nešto novo što se pojavilo prevashodno na polju epidemiologije. Jasno je da su ljudi mogli, sva sreća što su mogli da daju tako brz odgovor. Ja sam se sam lično prijavio za vakcinaciju, naravno kada prođu svi ljudi koji se nalaze u tim kategorijama. Vi ćete se vakcinisati? Apsolutno da, apsolutno da. Vakcina je tu i podsjeća me na jednu situaciju. Sad, vi ste mlađi pa se ne sjećate toga, a to kada je bila epidemija variole vere. I pričat ću iz ugla opet iz Novog Sada. Bukvalno ljudi koji su radili tad u zdravstvenim ustanovama, išli su centrom Novog Sada od gradske kuće, pa svi ovih, i koga god su zaustavljali, dizali su ljudi rukave, gledali su da li su vakcinisani i vakcinisali su ih na licu mesta. Jednostavno, to je momenat... Možete da kažete da je moguće da se u Srbiji dogodi nekakva vrsta prisilne vakcine? Ne, prisilne vakcine. To vam govori o vremenu 71. godine koje ljudi kod nas znaju dosta da idealizuju i da pričaju o njemu. Jer i u tome su ljudi u strahu, ima ljudi koji neće, na primjer. To je bilo prelepo, živela Jugoslavija, živeo Tito, mitsko bogato vreme gde su se poštovali ljudi. Međutim, vidimo zaista jedan ogroman element prinute. A pogledajte danas. Srbija je jedna od retkih država gde možete ne da birate da li ćete se vakcinisati, već i kojom vakcinom ćete se vakcinisati. Imam prijatelje u Nemačkoj koji su se javili. Znači, njih kada prozovu, oni moraju da dođu, ne smiju da pitaju koja vakcina, dobijaju vakcinišu se i to je gotova priča. Što najbolje dogovori koliki je momenat demokratije i poštovanja ljudskih prava koje danas imamo u Republici Srbiji, koji se lako prevazilazi i zaboravlja. Ali te nuspojave da su se ljudi žalili i pisali su baš na društvenim mrežama, su ljudi pisali koji su primili da su imali neke. Sad to je isto ono što plaši. I isto tako i taj nekakvi COVID pasoš i ova priča ovih dana o Grčkoj koja neće dozvoliti turistima da ulaze ukoliko nisu vakcinisani. To već može da bude problem. To može da bude problem.
kao što znamo, sam COVID pasoš na nivou Europske unije nije definisan kao ni odnosima sa zemljama bivše britanske krune, da li Australija, Kanada, Novi Zeland, kao i sa svim Sjedinjenim Američkim Državama, ali treba imati na umu da vakcinisanje prevashodno štitimo živote svojih najbližih, pa onda šire okoline. I ono što je ključno, ovaj element jeste dvostruki borbe. Prvi jeste za radna mesta i za ljudske živote. Ako se ne vakcinišemo, najbolje pokazujemo koliko smo, ajde kažemo, neodgovorni prema svojim najbližnjima i prema svojoj široj sredini. Ako se to dešava u Nemačkoj, Rusiji, Kini, Velikoj Britaniji, Sjedinjenim Američkim Državama, a zašto onda mi na ovom mikrom nivou, kada nam je već dato, preispitujemo tako jednu odluku koja može da znači život nekome. Ja sam letos imao COVID-19, evo to mogu da podelim sa našim gledaocima. 3 dana je zaista bilo izuzetno teško i za mene i za moju porodicu. I kada se setim toga i napora koji su dali zdravstveni radnici koji su se borili za moj život, jasno je da ono što najmanje što mogu da uradim u momentu jeste da odem i da dobijem tu vakcinu. E sad, ne reaguju sve zemlje isto. Eto, pomenuli ste Veliku Britaniju. Recimo, u Francuskoj malo popuštaju, čini mi se, mere. A recimo, u Nemačkoj su, mislim, sad rigoroznije. E sad, Italija je najavila da će biti polako otvaranje restorana i kafića, da i tu nekog popuštanja. E sad, zašto se tako različito sada reaguju svi na to? Kod nas nema još uvek je, bar za sad, ono nekakvog zatvaranja. Što mogu da vam kažem, a to je neku priču sa lekarima koje se družim, bez obzira sa bilo kog političkog spektra dolaze, da je krizni štab stvarno odradio jedan izuzetan posao. Jer ključna stvar jeste da ovo jeste nešto apsolutno novo. Ne samo za nas, obične ljude, laike, već za ljude koji se bave tom strukom i koji se bore protiv ovakvih epidemija koje znaju nekad ponekad da izbiju. I mislim da smo se kao društvo i generalno kao čovečanstvo opustili od toga. Postali smo samouvereni u snagu zdravstvenog sistema i svega onog što smo primili kroz vakcinaciju da ne može ništa da nas iznenadi. Međutim, evo, pojavili su se mali neki mikroorganizmi koji ne možemo da vidimo. To nisu rakete, to nisu velike vojske, a poremetili su celokupni svetski ekonomski poredak, politički odnos moći u čitavom svetu i to nas dovodi sad do jednog preispitivanja svega onog što možemo da vidimo. Vidimo da svaka država reaguje na neki svoj način. Opet mi možemo biti ponosni na medicinske fakultete koje imamo u Srbiji i na lekare koje smo uspeli da iškolujemo kao društvo, da oni sada vraćaju nešto nam. I tu se vraćamo opet na pitanje struke koje mi često znamo da zaboravimo. Da li su to pitanje mediji, da li su to pitanje bilo šta drugo. U ovom momentu treba da kažemo apsolutno, ovo je negde gde moramo nekome da verujemo. To ljudi koje smo odškolovali kroz te složene sisteme obrazovanja doći do takvog jednog zvanja nije ni malo lako kod nas. I ako oni kažu to je ta situacija gde moramo da razmislimo, da se vakcinišemo, da uradimo to, onda ne treba previše da razmišljamo o tome. Ali ima i uglednih lekara koji su ovih dana na nacionalnoj frekvenciji, na televizijama sa nacionalnom frekvencijom pričali da su protiv vakcinacije. Pa to je ponižavajuće. To je apsolutno neverovatno. Da postavim da ste gledali da znate u kojoj emisiji se radi. Priča jeste sledeća. Meni se nekako čini, a tu ćete mi vi dati, gospođo Milanović, možda bolji odgovor. Mi jedno vrijeme kada smo ušli u onaj novi informatički svet, a sad kada smo ušli u svet dezinformacija, ako ćemo se voditi teorijama zavere i ako ćemo se voditi takvim stvarima, to možda nas vodi u jednu teoriju apsolutnog apsurda, gde sve jeste, ali u stvari nije. I to je veoma ozbiljno. Pa dobro, ja sam zato da se saslušaju dve strane i da se prosto podrobno sve to ispita pa da vidimo koje... Ali pazite, u ovom momentu se ruši sam autoritet ustanova koja je osnovala Republika Srbija, koja je Agencija za lekove rekla da je potrebno da se vakcinišemo. Iako su rekli da su te vakcine pravovaljane, onda treba malo poštovati i vrednostni sud svojih kolega. Ali opet se vraćam na prijavljivanje nuspojeva, to je vrlo opasno. Ne reaguju svi isto. Pa evo, reći ću, kroz neko iskustvo, u Novom Sadu jeste izuzetan odziv za vakcinaciju i zaista sam bio sa puno prijatelja koji su primili vakcine. Samo kod jedne smo naišli na jednu reakciju, međutim, žena nije prijavila prilikom vakcinacije da je alergična. I to je njen propust. Znači, ljudi koji su alergični na penicilin, oni svakako ne bi trebalo. Pa, pazite, kada dođe do tog samog metoda vakcinacije, tu jeste svakako lekar koji obavio intervju sa osobom koja treba i treba da se iznese trenutno zdravstveno stanje. I onda, na osnovu toga, treba ući u tu priču vakcinacije. Kao što znamo, svaka vakcina ima
neke svoje i nuspojave, a i svoje benefite. I upravo kroz takav jedan razgovor, opet sa stručnom osobom, a ne sa osobom anonimnom koju ćemo naći na Twitteru, Facebooku ili Instagramu, moramo da nesemo vrednostni sud koji će sačuvati naš život. Evo, kada govorimo, da pređemo sad na sledeću temu, prosto poskupljenja smo videli ovih dana, su najavljene poskupljenje struje, poskupljenje hrane, priča se o tome isto sve više. Ljudi su i tu u strahu prosto od te nekakve ekonomske krize, mada je država i opredelila neku vrstu pomoći ponovo koja je bila i u prethodnom periodu, da kažem sad već u 2020. Pa evo šta mi možemo da očekujemo kao zemlju? Će biti tako nekakav apokaliptičan scenario da ćemo ostajati bez posla, da nećemo moći da kupujemo hranu, da plaćamo račune? Pa 93. ako aludirate na to, ove sede govore. Ove sede moje govore da se mislim, ja sećam, sećam malo duže. Imam, nažalost, porodicu koja živi u Sjedinjenim Američkim državama i u Kanadi. I oni što su mi slali slike, mogu sam da vidim zaista velike redove gde su ljudi čekali u strahu da kupuju najosnovnije životne stvari. Na sreću, to mi kod nas nismo videli. I ako treba nečim da se zahvalimo državu, pored ovog vakcinisanja i vakcina u ovom momentu, kad vakcine nema u Evropi, mi je imamo u Srbiji. Moramo biti zahvalni državi i za prošlu godinu gde je organizovalo uredno snabdevanje građanstva. Ja ne znam da je negde falilo bilo čega što je bilo potrebno u bilo kom momentu, što opet govori da je država imala i ljude koji su mogli da organizuju i sa druge strane efikasne sisteme koji su mogli da organizuju uredno snabdevanje svojih građana. Tako da, mislim, nema se čega bojati i treba reći otvoreno građanima. Mi trenutno imamo najnižu cenu struje u Evropi. A de facto nemamo najniži standard u Evropi. Jedno drugo mora ući. Naravno, poskupljenje struje će vjerojatno dovesti do nekog malog poskupljenja životnih namirnica, ali ja ne vidim ni jedan element koji može da ugrozi ono što mi zovemo normalan život u Republici Srbiji. I moram sad opet nešto ovdje da kažem. Svjedoci smo mi bili i 99. a sećamo se dobro i 91. i 95. godine. I sećamo se tih dugih redova, praznih rafova i svega. A opet preživali smo, izrasli smo svi u neke ljude i ostvarili smo nešto u svojim životima. Tako da mislim da i ova kriza koja jeste nad nama i nad čitavim čovječanstvom ne može ni jednim delom da se meri sa onim što je prošao naš narod. Na primjer, kad je pala Krajina ili kad je počelo proterivanje Srba iz Mostara ili iz Sarajeva ili kad je počelo etničko čišćenje Baranje ili kad je naš narod doživio onaj pogrom na Kosovu 99. i kasnije. Znači, razumem zabrinutost ljudi, ovo je neprijatelj kog mi ne možemo da vidimo, opojmamo, ali ovo nije ono što nam je bilo strašno kada je naš narod stradao u stotinama i hiljadama. Ja se iskreno nadam da neće biti tako strašno, ali vidjet ćemo prosto u narednom periodu, razgovarat ćemo o tome, vidjet ćemo se ponovno svakako. Daj Bože, Bogu zdravlje, pa da se vidimo, pa ćemo nastaviti, ali opet, da čisto opustimo naše gledalce. Ja kao istoričar mogu da kažem sa ove teme da zaista, s obzirom da imamo najmanji pad bruto društvenog proizvoda i da vidimo da se naša vlast zaista trudi na sve načine kroz razno razne pomoći da pomogne svim sferama društvenog ekonomisanja u ovom momentu, da jasno je da ne treba se bojati takih apokaliptičnih cena kojima bi se neki obradovali. Srbija ide napred i Srbija ide na bolje i to je ono što je sjajno. Evo, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, možete informaciju iz prve ruke da nam date, otvorio je danas konferenciju pod nazivom Vojvodina u 2021. To ima veze sa ovim pitanjem prethodnim, šta nas čeka. Cilj je prevazilaženje ekonomskih posljedica. Dakle, i najavljeno je ulaganje u javno zdravlje, koliko sam shvatila, izgradnja Kamenice 3 i renoviranje kliničkog centra Vojvodine. To jeste nešto što je urgentno u ovom trenutku, ali otvara se i fabrika nekako Novog Sada, je li tako? Pa, ajde, ja ću govoriti iz jednog manjeg fokusa, a to jeste lokalni nivo grada Novog Sada, gde imam, naravno, bolji okvir. Pa, spomenuli ste klinički centar. Ona betonska konstrukcija koja može da se vidi ako su naši gledalci bili skoro u Novom Sadu postavljena još 1988-1989. Prošle godine smo napravili dve COVID bolnice u veoma rekordnom roku i ja ne sumnjam da će i ovo biti gotovo. Što najbolje govori da bez obzira koliko ljudi pričali strašno je, nije,
vidimo da država zaista ulaže ogromna sredstva u javno zdravstvo. A sa druge strane, opet, zahvaljujući, ajde kažemo, jednoj odgovornoj politici prevashodno prema budžetu i zaista građenju jednog ogromnog poverenja, gradska administracija koju predvodi gospodin Miloš Vučević je uspela da privuče zaista velike investicije u Novi Sad. Pa ima tu nekoliko dobrih stvari koje treba da nam se dogode u naredna dva meseca. U martu, ja mislim da će biti 7. mart, firma nemačka Continental će otvoriti novi pogon u Novom Sadu i to neće biti uz dužno poštovanje prema svima proizvodnja kablova i do sada ovo što smo imali u autoindustriji, već komandne table, znači znatno skuplja i veća tehnologija koja će još više inženjera uposliti i zaustaviti ih da ne udu u zemlje Evropske unije, već da ostanu u Novom Sadu i ovde da grade svoje porodice. Jer pored ono što smo rekli, borbe za živote, radna mesta, borimo se da nam i omladina ostane, da ne doživimo sudbinu Češke, Bugarske, Mađarske, Rumunije i, ajde kažemo, našeg zapadnog suseda Hrvatske, da vidimo da im je omladina usisana i faktički da je napustila svoje države. Za vaši gledaci imamo jedan podatak da je Srbija prešla po broju stanovnika Bugarsku. To se nikada nije dogodilo još od 1878. godine. Što najbolje govori kako se dešavaju brzo, krupna geopolitičke promene i stanja i kako sve to ide u jednom neverovatnom toku koji se to menja. Znači imamo Continental, posle imamo kraj marta ili početkom aprila otvorit će se fabrika čokolade u Novom Sadu. To je, naravno, mnogi rade, ali to nije običan prodavac i proizvođač čokolade, to je najveća fabrika na svetu koja se bavi proizvodnjom produkata od kakao i čokolade. I oni otvaraju svoj pogon u Novom Sadu. U aprilu, hvala Bogu, nadamo se i dobrim vestima iz Japana da bi japanski Nidek trebao da uloži milijarde i milijarde dolara u Novi Sad, što će značiti održivu budućnost za naš grad. I to su jako dobre stvari. Sad, s obzirom da dolazim iz Novog Sada, ne mogu da dam jednu širu pokrajinsku sliku, ali svakako zadovoljstvo i čast živeti u ovom Novom Sadu, u ovom periodu, ne naravno samo zbog gospodina Miloša Vučevića, i zbog toga što živimo u vremenu najvećeg investicionog ciklusa u istoriji Novog Sada. Ja vam pričam o periodu od 1748. do 2021. godine. Nikada ovoliko para nije bilo investirano u Novi Sad. Grade se novi bulevari, grade se novi mostovi, grade se novi delovi grada. Pa to je zaista fantastično. I sa druge strane, Južnobački okrug, uključujući Novi Sad, ima pozitivni prirodni priraštaj. I to su sve svakako vesti koje grade optimizam za bolju budućnost u Republici Srbije. Evo, kad smo se dogovarali za ovu emisiju, vi ste rekli da biste svakako volili da pričate o temu spomenika Stefanu Nemanji. Jeste to nešto što je diglo prašinu prethodnih nedelja u Srbiji. Bilo je opričnih ovako komentara. Opozicija je jedva dočekala, pretpostavljam, da kaže kako se bez veze daje novac za spomenik, a mi još uvijek ne znamo nikoliko košta most na Adi. Apsolutno. Niti ćemo saznati. To je nešto što je ostalo isto nerešeno. Mi se treba prvo to mnogo da se sazna, pa onda da čujemo koliko košta spomenik. Mnogo šta će ostati nerešeno. Ali evo, ovih danas se javi bivši ministar finansija Božidar Đelić, ovako reanimiran sa pričom kako, koliko košta, zanima ga koliko košta spomenik. Bilo je tu dosta. Ja verujem da sa tetkine sofe je imao vremena da razmišlja o tome, pa evo sad je uputio i tako jedno pitanje. Taj zaista moralni kolos koji je toliko brinuo o ekonomiji Srbije pa je ostavio apsolutno devastiranom sa stotinama i stotinama hiljada zaposlenih ljudi. Pa mu treba i odgovoriti na sledeći način. Meni je neverovatno da su mediji u Srbiji prevazišli gotovo jednu malu činjenicu da samo grad Novi Sad 31. decembra odlučio da da 25 miliona dinara za lečenje naše dece u inostranstvu. To nećete naći ni na jednom opozicionom mediju. Ali čućemo zaista i najmanje komentare koji se vezu kritike. Mi smo uvijek bili kao narod spremni na kritiku i to imamo još od Jovana Sterija, Popovića pa nadalje. To je nekako naš mentalitet i nekako se utrkujemo da pokažemo koliko možemo da budemo niski. Koliko zaista možemo da budemo apsolutno nekritički prema nečemu što je dobro i što nam se dešava. Spomenik Stefanu Nemanji u Novom Sadu, u Beogradu, ja se nadam da će biti u Novom Sadu, jeste jedan simboličan potez. Nije to samo uređivanje Savskog trga i oplemenjivanju tog dela Beograda, već jeste jedna politička izjava preorijentacije Srbije. To više nije jugoslovenski Beograd i to je ono što njih najviše boli.
naravno bi se mnogi više obradovali da je tu podignut jedan spomenik Josipu Brozu. Da, dobro, manje više to su te generacije koje vuku svoje pozicije i položaje na osnovu onog što su imali u staroj Jugoslaviji. Dobro, dalje imate ljude koji idu u 25. maj muzik, klanjaju se. Apsolutno, apsolutno. Ali evo vidimo posle 100 godina, to pričam sad kao istoričar, nikako ne pričamo sa polja politike. Izuzetno je bitno da vidimo da se Srbija budi. Srbija se okreće sebi. Znači, ne onom jugoslovenskom konceptu, ne robovanju, jednom strašnom projektu koji se pokazao katastrofom pod nas. Jer ja prihvatam tu tezu da Jugoslavija jeste bila tamnica, ali bila je tamnica samo za srpski narod, gde su Srbi sami sebe držali u tamnično. Sami sebe smo držali. Međutim, evo, posle 100 godina, od 2012. godine, vidimo procese koje kidaju te okove koji su nas dugo vekova, pogotovo čitav vek, držali u tom jednom ropskom podaništvu. To spavanje na klupi za vreme Tita je skupo koštalo. Skupo nas je koštalo i zato jeste bitno da je Stefan Nemanja došao u Beograd. Ali postoji sad tu jedan problem. Zašto Stefan Nemanja, ne znam, drži mač umesto krst, jer je on ipak tvorac srpske srednjovekovne države. Vi ste dali odmah odgovor. On je tvorac srednjovekovne države, ne srpske duhovnosti. I on je čovjek koji je oslobađao srpske zemlje, ujedinio. Srbija jeste pravoslavna zemlja i to je ono što je evidentno. Poslednja faza njegovog života, izvinite Tina sad što sam svako grubo prekinuo, nemojte se ljutiti na mene. On jeste u poslednjoj fazi svog života krenuo onim putem koji je utemelio njegov sin, a kojim se trudimo svi mi zajedno da idemo, a to jeste taj put srpskog pravoslavlja. Ali pre toga je bio strašan ratnik koji je iz Male Raške uspeo da podigne tu ogromnu pobunu koja je Slovenima, odnosno Srbima, u ovom delu Balkana dala slobodu, o kojoj su dugo snivali. On nije bio veliki osvajač, on je bio oslobodioc. Oslobodio je svoju dedovinu. Evo, to je rođeni Podgoričanin, rođen u Ribnici. Vratio svoju dedovinu Crnogoru, oslobodio Kosovo i Metohiju, oslobodio ono što mi zovemo danas centralnom Srbijom. On je prevashodno oslobodioc i zato je on utemeljivač srpske duhovnosti. Srpske državnosti, izvinjam se našim gledalcima. Ali u izvornom obliku bi on trebalo da drži krst do duše, krst koji je ruski, je li tako? Pa, to je bila, ajde što kažemo, slobodna volja veoma poznatog autora ruskog koji je uradio taj spomenik. Međutim, ako pogledamo Nemanjin život, njemu svakako pristaje mač, a krst svakako ide kod Svetog Save. Tako da danas, kada dođemo u Beograd, nećemo ići u muzej 25. maja, nego ćemo otići prevashodno da vidimo hram Svetog Save gde se nalazi. Slažem se za muzej 25. maja, odmah da kažem. Odmah da udarimo. Ja ne mogu ako kao vanjem kada paralel. Se ne složim. Gde možem, pozivam sve naše gledalce da ode. Ja sam pre koju nedelju imao priliku da budem u Beogradu, bilo neko jutarnje gostovanje, tako da sam sa porodicom otišao na liturgiju hram Svetog Save, što je zaista bilo prosto neverovatno jedno iskustvo, da možete vidjeti najveći mozaik napravljen na svetu, ali najveći mozaik. A posle toga mogu da se spuste prema Beogradu na vodi, gde mogu da vide jedan od nepoznatnih spomenika koje govore o značaju Stefana Nemanje i šta on znači za nas. Jer, pazite, ako smo mi došli u situaciju Tina, gde jednom Nemanjiću ne možemo da podignemo spomenik u Beogradu, onda smo mi u jako velikom problemu. Mada ljudi u Beogradu kažu bolje bi stajao na Slaviji, jel bi onako idealnije korespondirao sa hramom Svetog Save nego što je dole na železničkoj stanici, ali dobro, to je stvar. On će biti prva slika Beograda, ali da pitamo i te kritizere, gde je on bio do 2021. Ušli smo u 2021. Nije bilo spomenika Stefana Nemanje u Beogradu. To je sramota. Hoću samo da raščistimo i ovaj detalj u vezi sa ruskim autorom spomenika koji kaže da mu je rukovodstvo iz Beograda reklo da ne bi trebalo da drži u ruci krst nego mač zbog navodno arapskog investitora Beograda na vodi. Da li je to tačno ili ne? Prvo je informacija ovako pukla u javnosti, pa se onda usledio demanti, pa je povučena, pa ne znam sada šta je tačno. Mene raduje što je takva mašinerija pokrenuta protiv ovog projekta. Sad ćemo objasniti. Mene raduje što je takva mašinerija pokrenuta protiv ovog projekta, što najbolje govori da on jeste pravi, da on jeste suštinski, da on menja karakter jugoslovenske predstavnice u srpsku predstavnicu. Ako neko pogleda odeždu Stefana Nemanje, svakako mu se na prsima nalazi krst, a sa druge strane u ruci nosi Hilandarsku povelju. Ja ne znam da li većina ti kritizira uopšte i zna šta je Hilandarska povelja i da li su možda bili, ajde kažemo, imali sreće u životu da posete Atos i da dođe do Hilandara. Ja sam
hvala Bogu, eto, imao tu veliku čast i bio sam tamo. I to najbolje govori o tom elementu njegove duhovnosti. Znači, nije bilo potrebno previše to da se prenaglašava. A sa druge strane, došli smo i do jednog elementa originalnosti. Jer nekako ljudi povezuju ovaj spomenik sa onim koji se nalazi na Kremlju. Ne znam ako ste bili taj spomenik svetom knezu Vladimiru koji je pokrenuo. On drži krst, ali on jeste bio utemeljivač duhovnosti kod Rusa ili uveo pravoslavlje. Ali Stefan Nemanja jeste taj koji je obnovio srpsku državu. Jer naša dinastija Nemanjića nije prva. Mi imamo mnogo dužu istoriju na Balkanu i šteta što smo zaboravili i Vlastimiroviće i druge dinastije koje su se nalazile pre njega, ali značaj dinastije Nemanjića jeste bio taj da smo zaboravili da gledamo šta je bilo iza njih. A značaj jeste taj da je uspeo da podigne srpski barjak i da oslobodi srpske zemlje i da ustanovi ono što jeste srpska država. I zato imamo njega, svetog Simeona i svetog Savu, prvi koji je zaštitnik srpske državnosti, a drugi koji je zaštitnik srpske duhovnosti. Moram sad da vas pitam, kad već govorimo o Beogradu i dešavanjima, pa je nekako u senci svih tih dešavanja ostao i ovaj napad migranata u centru Beograda. Pratili ste, pretpostavljam, situaciju? To nisam ispratio. Pokušali su pljačku radnje Zara u centru Beograda, ali uopšte tema jesu migranti, pa to hoću da vas pitam. Šta će se dalje po tom pitanju dešavati? Ljudi su isto u strahu u Beogradu, evo ja sam tamo, znam šta ljudi komentarišu, ali se desilo i jedno, nažalost, silovanje maloletne devojčice strane Roma, dečaka romske nacionalnosti. To su mediji onako vrlo stiljivo provukli kao vest. Kuda mi to idemo sada? Evo, ovde imamo progres, imamo nešto, gledamo u budućnost, a ovde smo srednji vek kada je reč o nekim stvarima, a migranti su stvarno problem postali. Pa u ovoj jednoj, ajde kažemo, migrantskoj, to više nije ni migrantska, to je prava seoba naroda koja se dogodila upravo u našim. Ljudi koji idu redovno na pravoslavno bogosluženje znaju da kada se molimo za sve živo što se dešava i na jutarnjem i na večernjem, kaže i molitva kao da nas zaštiti od najezde stranih naroda. To meni uvijek bilo čudno i prosto neverovatno. To je jedna od molitva koja se spominje. Međutim, evo, došli smo u to vrijeme, znači ogromne seobe naroda, da se opet naša država pokazala više nego izuzetna. U takvim momentima uspeli smo da iskanališemo i da sačuvamo ono što jeste bitno, jer mi moramo pričati o pravim ratnim migrantima, imamo ekonomski migranti, u tome treba napraviti jasnu razliku. Koji su migranti koji su Srbije, žena i dece nema, to je evidentno. To ono što vidimo na tim šturim snimcima, kako ste rekli, to zaista ne vidimo, ali de facto ne vidim ni Srbiju kao metu gde su oni planirali da dođu. Jednostavno taj, ajde kažemo, socijalni sistem Nemačke jeste suviše liberalan za njih i to jeste ta pozivnica gde oni idu, kao što smo videli u toku te migrantske krize, gotovo milion ljudi je onda otišlo u Nemačku i ovi svi koji su trenutno u Srbiji, ja mislim da ne čeznu da ostanu u Beogradu ili u Novom Sadu ili ovde u Pazovi, već planiraju svakog to idu dalje prema zemljama Zapadne Evrope. Nadam se. I za kraj ću da vas pitam samo u vezi sa dešavanjima u Americi. Uopšte, dakle, o Vašingtonskom sporazumu, dakle, imali smo vest da posle izraelskog priznanja Kosova, da će Srbija moguće preseliti ambasadu u Jerusalim iz Tel Aviva. Da li će se to i desiti, mada je to i predviđeno negde Vašingtonskim sporazumom? I kako će uopšte izgledati sad sve to kada je Biden trenutno na čelu Amerike i da li može doći do nekih, sad postavila sam dođi do nekih nemira, priča se da bi mogao Trump ponovo i da se vrati, ima raznih priča na tu temu. Mislim da trenutni jer ipak je vašinski situacija jeste takav da nikako ne možemo očekivati skori povratak Donalda Trumpa u Belu kuću. Ono što mi vidimo i što možemo da razlučimo, da trenutna situacija u Sjedinjenim Američkim Državama jeste takva da mi govorimo o podeljenoj naciji. Gotovo tih 75 miliona glasova koje jeste dobio Donald Trump najbolje govori koliko je američko društvo duboko, duboko podeljeno. Tako da ja mislim da će prevashodno administracija novog predsjednika gospodina Bidena imati taj ogroman zadatak prevashodno da umiri Ameriku. Jer kao što vidimo, zaista su veliki i rasni i socijalni, ajde kažemo i gotovo politički nemiri na dnevnoj bazi koji se tamo dešavaju. Tako da mislim da će pitanje Kosova ili bilo šta drugo biti daleko na marginama sljedeće dve godine američke administracije.
Ono što jeste bitno, da je ambasador Godfrey najavio da Vašingtonski sporazum ostaje bez obzira šta separatisti i teroristi u Prištini govorili. I to predstavlja jednu, ajde kažem, polaznu bazu za izgradnju jednog sistema koji će obezbediti narodima Balkana održivi mir, što jeste nama najbitnije u ovom momentu. Jer bez obzira kakva situacija bila, podsjetiću naše gledalce, Drugi svjetski rat se završio 45. godine. 20 godina kasnije videli smo masovnu migraciju naših radnika koje su odlazili u Nemačku i radili tamo. Danas sećamo se da je NATO agresija na našu državu završena 99. godine. Međutim, čini nam se da mi sa južnosrpskom pokrajinom i sa tom separatističkom administracijom i dalje živimo u rovovima, što je apsolutno neprihvatljivo. Prevashodno ako se vraćamo na konto one priče o depopulaciji zemalja koje se nalaze u našem okruženju. Umesto o budućnosti koje treba da gradimo iz rovova i umesto priča koje se svode na pušku i na razno razne osvete, mi moramo da razmišljamo o priči o održivoj budućnosti. Šta nas čeka? Šta Srbija onda čeka? Ako govorimo o Vašingtonskom sporazumu, mi znamo da on je rađen po meri interesa Izraela. Biće teški pritisci na našu državu i u proleće i u jesen ove godine. Međutim, ovo nije Srbija 99. godine. Niti ovo svet iz 99. godine. U ovom momentu mi imamo znatno bolju spoljnu političku poziciju nego onda i ja verujem da će biti teško, ali da ćemo svakako se boriti do zadnjeg atoma snage da sačuvamo i suverenitet Republike Srbije na prostoru južne srpske pokrajine i ono što je ključno da sačuvamo naš narod tamo koji je ostao. Nadam se. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar i vidimo se uskoro, naravno, da pričamo na sva ova dešavanja koja su pred nas, koja će se, pa da vidimo da li ima istine u svemu ovome što smo rekli ili će prosto biti istina negde tamo. Tačno. Kao istorič, mogu kažem, brzo ćemo imati test ovog svega onog što smo izrekli i nadam se da ćemo se u skoriju budućnosti videti pa da vidimo da li sam bio u pravu za nešto ovo što sam izrekao. I hvala vam puno još jedanput na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Hvala i vama i vidimo se. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prije poveče.